Včera se njih 17 čak sviralo, to je naša klasa ovde u Leposaviću, klasična gitara, to je škola Miodrag Vasiljević iz Kosovske Mitrovice, istorijeno odeljenje. Koncert je bio divan, ja bih rekao, ja sam jako zadovoljan kako su svirali, kako su spremili taj program koji smo dogovorili da spreme. Radili smo na tome evo, par meseci posljednjih, intenzivno onako i dosta su se dobro spremili, imali su tremu naravno, ali bože moj, to je sve sastavni deo javnog nastupa. Oni kao jako mladi ovde u muzičkoj školi naši, oni već kad su treći razred u svojoj osnovnoj školi, već mogu da upišu muzičku školu. Tako da, na početku je bitan samo rad, u suštini, a sve ostalo dođe kasnije, ispolji se i talenat i sve, ali na početku je jako bitan taj rad i disciplina u suštini na početku, a kasnije dođemo i do muzike, do stvari najlepših stvari koje muzika nudi. Verujem da su talentovani isto kao i svuda, bilo gde na svetu, tako da svi imamo podjednake šanse, geografija nije toliko bitna, sve zavisi od toga koliko se radi i imali smo dosta uspeha ove godine i išpo na neka takmičenja i tako i bilo je divnih nastupa i divnih uspeha koje smo ostvarili. A budući planovi su da radimo još više i da spremamo još lepše koncerte i da bude što više gitarista.